Meštani Drenovca su u velikom broju bili zainteresovani za prvu dozu kineske vakcine Sinopharm, koja se u seoskim ambulantama daje bez prijeve i zakazivanja. Meštani su, osim preko sredstava informisanja, bili obavešteni i putem plakata u centru sela. Ja se bio prijavio, ali nisam čuo poruku i onda trebao sam još 13. marta da idem. Pa sam se odlučio, pošto ovdje daju u Drenovcu, da primim u Drenovcu. A za koju ste se vakcinu bili prijavili? Prijavio sam se za kinesku Sinopharm. Da. Pa nije imala, oni me zvali na ovu AstraZeneca. Ja nisam htio da primim njo. Onda sam se opredelio na kinesku. Kako ste bili obavešteni za vakcinaciju ovdje u Drenovcu? Pa nisam, sad sam čula da dolaze ovdje i došla sam da se vakciniše. A jeste inače hteli Sinopharm vakcinu? Razmišljala sam zato što bolujem od više bolesti. Pa ne znam ni da li smijem, pa ajde, došla sam da vidim da li će da me vakcinišu ili neće. Jeste vi hteli vakcinu, jeste se prijavljivali možda do sad? Nisam se prijavljivala, ali kod nas u Sikiricu na radnju je stavila gore plakata da se danas daje vakcinu u Drenovcu. Ja sam iz Sikirice. I to vam je bilo zgodno i hteli ste? Nema gužba, nema. Lepo je. Kaže se mi, jeste se prijavljivali za vakcinu? Nisam se prijavljivao. A da li biste se prijavili da nije bila ovakva organizacija? Pa najverovatnije. Ja sam već preležao koronu, pa čekao sam to još malo. Još uvek je odugulačim i sad se razmišljam, a ću da primim. A kako ste prošli kad ste bili bolesni? Pa nisam ja sam imao ono... 5 dana sam bio u bolnicu. I ja sam ležala koronu, ali lakši oblik, pa ajde. Kao malo kasnije, krajem novembra, to znači eto, to je sad. Dobro je ovo za vakcinu, odlično, šta sad kažemo drugo. U Drenovcu je vakcinu primilo 69 građana, a zbog velikog odziva vakcinacija je trajala sve do podneva. Za sutra je vakcinacija zakazana u ambulanti u Raševici, gde je veliki broj meštana već iskazao interesovanje.